Violeta Bolmanović je slikarka, naša Niška. Studije slikarstva završila je ovde. Član je multimedijalnog udruženja u rodnom gradu i umetničke kuće Muzeum galerije u Parizu. Pred njom je život umetnika koji je sama zacrtala. Odabrali smo je zbog toga što je u život, kada je o slikarstvu reč, prosto pohrlila. Ovde na našim prostorima o njoj se zna ili ne zna, ali su zato njene izložbe u Parizu jako posećene. Kako je Violeta, jedna mlada umetnica poput tebe, stigla u Pariz? Pa Pariz je, da kažem, jedno inspirativno mesto za mnoge umetnike, kako mlade, tako i one zrelije. Normalno da je to jedan grad koji mami mnoge slikare, mnoge umetnike, naravno i mene. Bilo je to na obostrano zadovoljstvo. I namamio me je i ja sam se njemu samo onako, da kažem, udvarala. I kako je sve to tamo izgledalo? Je li Violetina izložba bila posećena u Parizu? Pa naravno, ja sam unapred znala da će izložba biti posećena samim tim što je galerija u sklopu jednog najvećeg tržnog centra slikarskog materijala. Taj prostor posećuju kako razni profili slikara, kako studenti, tako i oni zreliji, a i renomirana imena na polju slikarstva. Kada je reč o tvom radu, ti nešto i nisi nameravala, objektivno od samog početka nisi se školovala za umetnika. Završila si srednju građevinsku školu i što reče tvoj profesor, udenula u svoja dela nešto lično, taj autohtoni pečat, što znači da umetnost izlazi iz čoveka. Kada si je prepoznala u sebi? Pa umetnost u sebi, a posebno notu slikarstva, prepoznajem u sebi od svog detinjstva. Zapravo sve kreće još sa mojih možda 7 ili 8 godina. Naša kućna prijateljica, niška slikarka Mika Čmira je posećivala naš dom. Povremeno bi slikala portrete naših ukućana i ja sam još tada imala prvi kontakt sa slikarstvom. Kasnije ona bila moj prvi, da kažem, edukator, mentor. Kasnije se moje neko likovno obrazovanje nastavlja kroz likovne radionice i ateljeje. Posetila sam atelje tada, kažem kao devojčica, atelje pokojnog Antića u Tvrđavi Niškoj. Malo kasnije u Somboru kod scenografa i slikara Vladimira Spasića. Tako da su to recimo moji prvi kontakt i moja prva edukacija. Kada odlazim u Francusku, tačnije u mestu Ozoir-la-Ferrière, članica sam Iris Ozoir asocijacije. Rekla si kada odlazim u Francusku, što znači da izložba u Parizu nije bila slučajnost i odlaziš u Francusku. Pa da, u Francusku odlazim već poslednjih 10 godina. Znači ovo nije moj prvi kontakt sa Parizom i nije tek tako nametnuta izložba. Neka predispozicija svakako je već i postojala na neki način. Kažem, članica te asocijacije Ozoir, Iris, i tamo sam takođe imala edukaciju kod profesorice Jose Noil. Nešto još da te pitam, ti si mlada i na početku nekakve svoje karijere umetničke. Ne bojiš li se da se utopiš u masi nekih, ja neću da sudim, ali recimo velikih i već poznatih umetnika? Čovjek može u ovom tvom poslu da jednoga dana bude poznata i ne mora, a ipak se bavi nečim što je vrlo naporno i vrlo teško. Pa to i jeste mač sa dve oštrice. Slikar kada počinje i kada je na početku svoje karijere veoma često traži sebi uzore, hteo on to da prizna ili ne. Međutim, slikar mora da pronađe nešto duboko u sebi, da pronađe umetnika, da umetnik u sebi pronađe svog skrivenog umetnika i prikaže ga na svom platnu. Želje i snove imamo svi, nekima se ostvare, nekima ne. Violeta je odlučila da željama i snovima pomogne da se ostvare. Ne sedi skrštenih ruku, već kičicom slika, malo svoje slike, a potom i svoj život. Slike joj idu od ruke, a život? Pa život joj zavisi od slika.